Ćao drugari, evo ga jedan novi vlog, novi video, kako god ga nazvali. Ovo je šta sam teo da kažem. Dobrodošli u moj kanal Šef Online. Ko ne zna, verujem da mnogi već znaju, da ne davim. Uglavnom, novi video, novi vlog, tema je, bit ću vrlo kratak, tema je gastronomija u Minhenu, u Nemačkoj nakon prvog utara korone. Samo da me nešto ne zgazi, nadam se da me čujete, koristim ove slušalice za muziku, za telefon. Uglavnom, hteo bih da se osvrnem kratko na situaciju u gastronomiji, znači šta se dešava ovde, kako se odvija situacija što se tiče gastronomije, konkretno mene, mojih kolega, što srpskih, što nemačkih, ugostitelja i tako dalje. E pa ovako, želim da kažem da skoro pričam sa kolegom i kažem, ako nas ne ubije ovaj virus korona, ubiće nas posao zbog korone, zato što, zašto? Zato što imamo neviđeno poslo. Šta se deša? Kao što vidite, lepo je vreme. Ok, juče je padala kiša, ali uglavnom je lepo vreme, jako toplo, sunčano i tako dalje, i mi imamo posla neviđeno. Šta još to znači? To znači da se vikendom razvaljujemo od posla, kad krene doručak ujutru, pa se spoji sa ručkom i nastavi na večeru. Ma ne znam, kafa se pije s nogu, hladna, jede se sa daske, znači šta ostane dok sečeš i tako dalje. Zašto sam euforičan i zašto kažem i pričam? Pa prosto zato što sam zadovoljan, jer kako je bilo onih meseci i po dana kad nismo radili, ne daj ti Bože, mislim, dobro je, ovo se nekako vratilo da kažem, na neku normalu. Nije još to toliko posla kao recimo prošle godine na leto, ali evo isprobam ovu novu moju stvarčicu što sam kupio, još nisam provalio kako radi. Leo vidim, prati moju glavu i tako dalje, što je dobro. Evo malo ću da se okrećem da vidite malo ambijent u kome se nalazi restoran gde ja radim, Schwabing, restoran Kaisergarten, tipičan nemački restoran. U stvari nije tipičan, reklo bi se tradicionalno bajerski restoran, nemačka klopa, a ja bih rekao sa primesama modernog. Nije fancy, ali da kažem da nije, da kažem neki slow food, ali trudimo se da jela i tanjiri budu lepi, što možete da vidite naravno na mom Instagram profilu chefonline.i.sd, non stop kačim neke slike i tako dalje. Uglavnom, situacija što se tiče, vraćam se na temu gastronomije, je ta da imamo posla, radimo, dobro je, svi su zadovoljni, vlasnik nam je skoro održao sastanak sa svima zaposlenima i rekao da je jako zadovoljan kako se sve ovo odvija. Evo mala crkva. Inače, u ovoj crkvi, nedeljom, u 10 sati, kad se završi, pretpostavljam, misa ili tako nešto, verujte mi, oni odmah pretrče preko puta do nas i kreće doručak i mis od 10 sati do, ne znam, do 12, 1, 2, nestajemo, znači što se tiče doručka. Znači, Nemci su ludi, čoveče, direktno je crkve na hranu, na doručak. Šta se teo da kažem, uglavnom imamo posla, razbijamo se, dobro je, vlasnik je zadovoljan, nije to količina kao prošle godine kad nije bilo ništa što se tiče virusa i korone, ali je dobro da radimo, ima prometa, ima zarade, primam platu, ako nekoga to zanima, verujem da zanima. Okay, let's go. Video, yeah. Servus, Jo. New vlog. Sami, Zaravano. Hallo. Ups. Yes. Oh, no. Ich muss diese, ja. Pause. Stefano, pauze. Ja, super. To su mi kolege. Uglavnom, šta sam teo da kažem, imamo posla, dobro je, primam platu, jako zavisi od mene, s obzirom da u Beogradu ima jako malo posla, koliko sam čuo, kako mi ljudi kažu da je situacija katastrofa. Kolege me zovu, pitaju za posao ovde, ja svima kažem, posla ima, može da se nađe posao, često kačem na svom Facebook profilu Ivan Šef Stanojević, sa C, ne sa Č, često kačem ponude za posao kad imam, naravno. Najveći problem u celoj ovoj priči je taj što jedino za sada može sa vizom, znači sa boravkom, to jest sa boravišnom vizom i radnom, nemam poslodavca koji bi ušao u proces da nekome napravi vizu. Nažalost, svi traže odmah, što pre, brže,
Tako da, izvinjavam se, ali takva je situacija, prosto ne vredi. Za sada sam onaj koji ima uslove da radi u Nemačkoj može da, mogu da, da mu ponudim neki posao, to jest da, da mu prosledim ono što imam. Za ostale, kad bude bilo, javiću, objaviću na svom profilu Facebook, znači kad bude bilo nešto što se tiče drugih ponuda za posao, za sada je to. Dobro sam, radim puno, nadam se nekom odmoru u septembru, išao bi kući malo sa decom da budem i sa suprugom, sa porodicom, da obiđem sve prijatelje, ono, koliko god mogu da stignem. Vidjet ćemo, čekamo odobrenje sa vrha kompanije, što bi rekli. Uglavnom, to je to. Dobro je, ono, vidjet ćemo kako će da bude na jesen, zimu. Verujem da će biti povećanje zaraženih, povećan broj. Bašta neće raditi, bit će manje posla, znači unutra će se samo sedeti, ali ne očekujem da ćemo da razatvaramo kao što je to bilo, ono, kada je bilo, mart, april, maj, nije ni bitno. Ne verujem da ćemo zatvoriti, Nemci su se, ja mislim, prilagodili ovoj celoj situaciji, jako su ozbiljni, ne zezaju se, znači, poštuju se pravila, nose se maske, dezinfikuje se sve, dezinfikuje se jelovnici, dezinfikuju se stolovi, odmah posle svakog ko ustane. Kad ulazite u restoran morate sa maskom da uđete, kad sednete možete da skinete. Evo još malo lepih predela Minhena, kadrova predela, sluši mene. Uglavnom, konobari nose maske non stop, u kuhinji nosimo rukavice, koristimo rukavice, dezinfikujemo, peremo sve. Ja ne nosim masku na poslu, jako je vruće. Udaljeni smo, što se tiče nas, u zaposleni, svako ima svoj deo, svoj post, tako da nemamo, razmaknuti smo, tako da poštujemo ta neka pravila. Šta bih još rekao? Eto, to je to. Kolege u Dachau takođe imaju posla, non stop sam na vezi sa njima. Hoteli za sad ne rade, kolega koji radi u hotelu ovde, u Marriottu još nije počeo da radi, za sad još to stoji, ne znam kad će da bude, vidjet ćemo. Eto, to je to. Zamolio bih vas da šerujete, da pratite, podelite sve ovo. Podelite onome kome bi ovo bilo zanimljivo. Uglavnom, snimat ću još. Planovi su mi da snimam kuvanje, recepte. Naravno, kad stignem, probat ću nešto danas i na poslu da snimim. Kolege stižu na poslu i svi mi vide kako snimam. Ja, sramota, jel? A šta ću, to mi je hobi, jel? Šta te da kažem, jako vidim po statistikama, vidim da dosta ljudi prati moj kanal i gleda moje videa, ali dosta njih nije preplaćeno, nije subscribe-ovano, kako god bi to rekli, nebo je fenomenalno. Tako da, eto, ja vas molim da stisnete ono zvonce, zapratite me, tako da znači mi, znači svaki vaš onaj potez, svaki vaš lajk mi znači. Prešli smo 1000, to jako sam zadovoljan, hvala vam na tome. Nastavit ću da budem što kvalitetniji, kao što vidite, uložio sam eto u opremu, planiram da poboljšam sve. Biće još tema, imam gomilu tema da snimam, samo da stignem od posla. I eto, to je to. Ajde, neću da gledam. Uglavnom, dobro je, dobro sam. Gastronomija se drži, bori se u Nemačkoj, u Minhenu. Za ostale gradove nisam siguran, ali mislim da svi rade. Tako da, eto, pratite me, lajkujte, šerujte, ljubi brat. Ćao!